Dobro jutro Srbijo, Nenad Vuković, Andrija Jorgić, Srđan Graovac. Odakle da počnem, da li domaće ili svetske teme. Evropa je na ulicama, Beč je zatvoren, vidjeli smo šta se dešava u Hrvatskoj. Neke zemlje su se izborile sa koronom, neke nisu. Evo, ove skandinavske zemlje koje su išle na što veće zaražavanje, one su uspjele nekako, onda su išli na vakcinaciju. Vidimo šta je u centralnoj Evropi. Niko ne zna kud ovo vode. Pa da, ali nekako zaista deluje malo iznenađujuće da imate toliki stepen nezadovoljstva ljudi, možda nama od koji odavde gledamo, ali mi smo nekako prevazišli svu tu krizu bez tog lockdowna, bez novog zatvaranja i to se negde pokazalo kao dobra odluka. Pa dobro, mi smo u 90. bili zatvoreni, sankcije, užasi, ratovi, nemaština, svašta smo prošli, oguvali smo na nesreću, ovi su na... se pomamili u dobro. Upravo, to ovo deluje stvarno dramatično. Vi kad vidite te scene u Beču, kad vidite u Rotterdamu, kad vidite da se pucalo, onda shvatate da nije ni malo jednostavna situacija. Znate šta, evo baš smo sad komentarisali pred početak emisije tu ključnu stvar. Pitanje je dokle će ovo više da traje i nema odgovora. Znači, nije lek, nije vakcina, to samo sebe možda pojede. Znate šta, pokazali su sada, imate istraživanja naučnika koji kažu da će upravo to virus uskoro sam odumreti prirodnim putem. Tako su sve epidemije kroz istoriju. Upravo to. A imate druge naučnike koji kažu da ovaj delta soj koji je došao do 99%, sada je delta soj 99% u svetu, da to ne znači da će biti kraj, već ćemo dobiti ponovo neki novi soj, da će samo ići tim putem. I sve jači, sve zarazne. Tako da kada uzmete to u obzir, zaista ni oni ne znaju, ni stručnjaci ne znaju šta će biti u budućnosti. Evo, ti si video izlaz na kraju tunela, Japan. Eto, tamo posle svih mera, lekova, vakcinacija, virus se samo ukida. Da. Da virus konačno počne da se ponaša onako kako mi od njega očekujemo. To bi bilo dobro, odnosno da samo od sebe... Nekako istorija, medicine kaže. Tako je, da samo od sebe izgubi vitalitet. Ja sam bio doneo neku odluku da ne govorim više o COVID-u i da to prepustimo lekarima, ali prosto čovjek ne može da odoli. Ne može da odoli i vrlo je važno, evo, na primjer, sećam se one Maconijeve knjige, Aleksandra Maconija, Verenici, gde na kraju virus kuge i one karakteristične kraste koje su se pojavljivale, koje su smatrane praktično predznakom smrti i teškog oboljenja, već nakon godinu dana su ljudi sa dozom humora, jer je čak i taj smrtonosni, letalni virus kuge bio izgubio vitalitet i nije više ubijao. Znači, mi očekujemo ovaj se virus, zato rekao sam u šali, ali ne samo u šali, da konačno počne da se ponaša kako se pristojni virusi ponašaju, odnosno da izgubi tu snagu. On se stalno nekako podiže, stalno nas zbunjuje i kod... Mnoge stvari nisu jasne, mi nemamo, naravno, prosto svet se nije spremio na nešto što će ovoliko dugo da traje, ovako čudno da se ponaša. Šta sve nisu govorili, evo, Svetska zdravstvena organizacija, perite ruke, nemoj da perete ruke, nosite maske, nemojte maske, rukavice, onda biće, vrućina će ubiti koronu. Čekamo samo do leta, evo, prošlo je dva leta. Niko nije htio da bude vesnik. Nerado su ljudi prihvatili da budu vesnici loših vesti. Nisu ni znali. Evo, imamo toliko prijatelja lekara, raznih struka. Evo sad protiv korone bore se i oftalmolozi i lekari raznih struka. Sad više ne znamo ko je tu infektolog, epidemiolog, anestezijolog, dečji lekari. Nažalost, kroz praksu se. Deca umiru, bebe. Govorilo se da je to bolest penzionera, pa neće na žene, pa je krenuo na žene. Šta? Izvolite. Samo jednu stvar da dodam. Mislim da je jedna stvar tu jako važna. Da bez obzira što smo i vakcinisani ili što se vakcinišemo i dalje, moramo da vodimo računa o tome. Da štitimo sebe i da štitimo druge. Masku nekako podcenjujemo. Imam utisak da podcenjujemo značaj maske. Znate zašto? Zato što ste vi pomenuli Japan. Neko će pomenuti Južnu Koreju, neko će pomenuti te azijatske zemlje. Oni već imaju dugu tradiciju nošenja maski još od ptičije gripa, je li tako, još od tog vremena, i svinjskog gripa. I to se pokazalo kao dosta efikasno u ovim situacijama. I možda je jedan od uzroka zašto Japan ima takvu nisku stopu zaražavanja, upravo to što kod njih postoji ta tradicija maske i oni nemaju ograničenje, oni se ne boje maske, oni ne beže od maske više, im toliko ne smeta koliko smeta nama. U Kini ništa ne znamo gde je krenula u Wuhanu. E, to je tačno. Nemamo o tome informacije. Evo, uopšte nemamo informacije da li je korona stizala u Šangaj, u Peking. Su veliki gradovi. Kako je stigla do Njujorka? Stizala i šta je radila.
Šta je radila tamo? Ništa mi od toga ne znam. Ali su sprovali vakcinaciju. Evo vidimo, u Wuhanu je kao da ništa nije bio. Hoću Andriju da damo reč, stižemo. Međutim, samo mislim da je nedoumice, vrlo ću kratko, nedoumice je stvaralo i malo to, na primjer, dokaz. Mi smo smatrali, zbunjivalo je ljude, jer su očigledno smatrali da vakcinacija podrazumeva da se sigurno neće razboleti i tako dalje. Znači, dokaz i tačnost u medicini nije isto što i tačnost u matematici. U medicini to znači da je tako za najveći broj dokazanih i ispitanih slučajeva. Znači, ljude je to malo zbunjivalo, ljutili su se, jedan deo ljutnje na vakcinu i iz toga što da se ja uopšte razbolim kad sam uradio što je do mene vakcinisao sam se. Andrej, izvolj. Ali evo, borba današnja, ovdje nema korone. Čekaj, jedine novine koje me nema korone, ja sam juče čitao... Ima kulture. Kulture, da. A kulturom protiv korone. Evo vidimo... New York Times, Financial Times, Moon, svi listovi, to je samo korona. Pogledaj Spiegel, Time, to užas, jedan strah od korone. Ovo su stara, dobra vremena kulture, da se pobegne, da se čitaju neke knjige, da se vratimo u neku drugu epohu, ali bilo je bolesti i kroz istoriju i srećom one su završile od kuge... Ja sam htio samo da dodam, ja sam sinoć došao iz Slovenije s Evropskog prvenstva. Evo, kakva je situacija u Sloveniji? U Sloveniji, znači, svi nose maske. Svi smo šokirani. Svi nose maske. Ali su na ulici, a? Vi ne možete da uđete u bilo koju radnju, u tržni centar, apoteku, gde god, da sedete u kafić, znači u baštu kafića, da se jednostavno ne legitimišete potvrdom da ste vakcinisani ili potvrdom da ste uradili. Evo, moj prijatelj Peđa Marković iz Toča je bio u Nemačku, isterali su ga iz nekoliko kafića jer mu je bila stara potvrda o vakcinisanju. Istekao rok trajanja tokom boravka u Nemačku. Znači, skeniraju potvrde. Znači, nije ono da pokažete na uvid ili kao dovoljno je papirić neki. Znači, jednostavno baš se udube u to. Pa ne, oni po kodu vide kad si vakcinisan. Tako je, nose čitač, čitaju, znači kod. I to je to. Dobro, ali narod je prilično nezadovoljan, pobunio. Slovenija, mirna zemlja, poštovala je sve mere, ali evo vidimo da i oni su izašli na ulicu. Jeste, mi smo dodatno, izašli su na ulice, ali niko ne pravi neke nerede i drugo, svi su disciplinovani. Poštuju pravila, bez obzira što su na ulici. Ono što sam želio da kažem i na Evropskom prvenstvu, svi smo se dodatno i pored ovih potvrda koje smo imali, morali da podvrgnemo PCR testu. Naravno, trošku organizatora. To je bilo jedno pravilo koje su uveli. Kako je to bilo prvenstvo? Prvenstvo Evrope u šahu, ekipno za žene i muškarce, gde moram da kažem da smo posle 20 godina napravili najveći uspeh srpskog šaha, a to je da smo osvojili 6. mesto u ženskoj, odnosno 8. u muškoj, što se do sad nije desilo. Jedno vreme, evo, osim tebe, gotovo niko nije igrao šah. Ti si nam ovde donao i figure, i evo ih ovde iza nas kao ukras. Tu je kraj, znamo ko je kraj. A pre toga je bio skakač. Imamo, da. Imamo sve. Imamo sve. Pa kao i borba. I šah je negde sa velikom tradicijom. Imali smo velike šahiste i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Ovde su održavana značajna takmičenja. Sjećamo se onog velikog meča Sovjetski savjet protiv ostatka sveta. To je bilo u domu sindikata. Pa upravo su me sad neki Slovenci tamo prave neku monografiju vezano za 100-godišnjicu šaha u Sloveniji. Molili za fotografije iz naše bogate borbine arhive i naravno kad je šah u pitanju mi ćemo izaći u susret i omogućit ćemo. Upravo su tražili fotografije sa tog čuvenog meča. A u ovom broju borbe pišemo o ženskom šahu, gde je nedovoljna zastupljena žena u šahu. Pišemo o profesorki Nedeljković, tu je svakako Milunka Lazarević. Evo Milunka Lazarević, vrhunska intelektualka, bila je na domak da se umeša u borbu za titul. Onda se zaljubila Mihajla Talja, prvaka sveta. Prekinula tu borbu za titul. To je jedna žena neobična. Šteta što se o njoj ne piše. Nekada smo imali, da kažem, te prvakinje uz Natašu Bojković i Alisu Marić, da ne zaboravim. Danas imamo Teodoru Injac, Adelu Velikić, imamo Eričku. Znači, hoću vam kažem, niste vi u borbi tako staromodni, nije to samo istorija, knjige, kultura. Evo, kaže, muzej za savršeni selfie. Evo, došli smo dotle da je muzej selfija. Tako je. Pa naše mlade snage su to istražile. Čekaj, gdje se nalazi taj muzej selfija? U centru Beograda. Pa čekaj, ljudi ne znaju... Na 500 metara kvadrata. Čekaj, ja mislim da u New Yorku nema, u Parizu.
u... Kaže, pravo mesto gdje ćete probuditi kreativnost u sebi i imati priliku da napravite nezaboravne snimke. Ne znam da li naši gledalci ovo... Čak i proslave rođendana i raznih dešavanja mogu da se naprave tamo muzeju. Dobro, ali selfie opasan po život. Vidjeli smo neke scene, ljudi su se slikali na mostovima pa su padali u provaliju. Slikali su se na prozorima pa su padali niz zgrade. Opasno je to. Sad imate, na primjer, studija koja je u Novom Sadu i Beogradu gdje vam mogu srediti da taj selfie izgleda kao da je snimljen na nekoj planini ili da je snimljen na nekoj litici, mada ste vi sve vrijeme u studiju, tako da... Ne, bezbedno, bezbedno. Ne, ovo su izgleda je... Mi tu samo hologramski, to što možete. Ne, ovo je selfie studijski, ono koji nije opasan po život. Studijski ima tu i da se malo igrate sa novcem, ima i... I zatvorska ćelija, naravno. To malo i photoshofat, pa da se bude lepši, vitki, sve... Da budeš zadovoljan sobom. Pa to je ono što sam rekao, naše mlade snage idu u korak s vremenom, naravno čuvajući tradiciju i uživaju u tome. Hteo sam da napomenu da ćemo krajem nedelje posjetiti Kikindu. Evo ga, da. Koji ovaj novembar mjesec ne zovu novembar, nego sovembar. Znamo da je Kikinda, da kažem, stanište sova i da je to najveći zimovnik na svetu. Čekaj, iz ceo sveta sove dolaze... Najveći zimovnik u svetu. Sove su počasni građani, da. Kao što dolaze rode u Ivanovo i za Pančeva, mi smo stanište za životinje, za ptice. Pa definitivno. Da posetimo znamenitosti, svakako tu je Zemunska gimnazija koja je obeležila 163 godine postojanja. Skoro je renovirana. Mnogi su pohađali Zemunsku gimnaziju. Sad je to, da kažem, ono da se svi hvale time, počev od đaka. Opštine Zemun i grada Beograda, kako izgleda današnja gimnazija. Dakle, ima kulture, ima svega. Ali evo, ima i najstarija beogradska kafana. Ste pričali o Ivani Vuković, moje dragoj koleginici, fantastičnoj glumici koja je sada negde zapala za oko mnogima ulozi Sonje Kljun. Vukovići su svi talentovani, su više. Da, kažu to. Da, da, definitivno, da. Zaista svaka čast i na silnim nagradama koje je i dobila i jedna mlada nada. Dobila nagradu publike u Kanu. Jeste, i nije jedno od onih koji baš vole za medije da priče, ali kad je borba u pitanju, očigledno da tu nema nikakvih problema. Ovo je rado se odazvala, ispričala jednu lepu priču, družila se sa našim novinarkama. Napomenuo bih i naše pisanje o ulicama Beograda. Ovaj put se nismo bavili pojedinačno ulicama, nego smo pisali recimo koja je najduža. Čekaj, gdje su te ulice Don Kihota i Šekerzade? To ima još. Tako je u Sorčinu, Sorčini važi. Postoje te ulice. Kao Hollywood, tako je. Evo Don Kihota. Ima i 7 samuraja. Čekaj, 7 samuraja ima. Tako je, tako je. Jeste li znali to? Ništa mi iskreno da kažem. Ne, evo. Ali ovdje je najpoznatija beogradska kafana, možda najstarija. Ima pisanja. Sekretara Skoja, to znam. Evo ovdje, toliko puta su ljudi htjeli da sruše ovu kafanu, da prave neku višespratnicu. Razne ličnosti su se borile. Ovu kafanu pamtim i po susretima sa pokojnim mitropolitom Amfilohijem. Od kad je bio jedan monah, kad je stanovao u Patrijaršiji, do toga kad je dolazio na neke važne skupove. Podigao je kafanu čuveni makedonski ili cincarski trgovac i diplomata Naum Ičko, poznat po Ičkovom miru u vreme prvog srpskog ustanka. Kafana je preživela sve epohe i evo, uspela je da se sačuvali. Ljudi su hteli da je sruše. Pa i ovo naše pisanje... Ljudi nemaju... poštovanje ni prema tradiciji, ni prema čemu. Ako ne poštujemo tradiciju, no poznamo svoju istoriju, pa kako ćemo poštovati nekog drugog? Ja sam siguran da to piše ovdje, ali je jako zanimljivo kada govorimo o znaku pitanja, da je u stvari i ime, samo određeni znak poštovanja, mislim, ne znam, crkva nije dozvolila da se zove kod crkve ili kod saborne crkve, da su zato dali ime znak pitanja. Da nije to neki masonski znak pitanja? Ja sve nešto mislim da je. Čekaj, teorija zavere može uvijek. Ne, pa Iško je bio mason i zato je sklapao te... Pa ako je uradio dobro za Srbiju, neki je bio šta je bio. Bio je bogat trgovac izuzetno, tako da... Hoću da kažem da ne pređemo sa ove teme,
veoma je značajno ovo za bezbedan selfi. Mi nemamo predstavu. Ja se sjećam ono Cabo de Roca tamo kod Lisabona, najzapadnija tačka Evrope. Video sam to, baš je strmo, čak dobijete neke papire. Evo, bio sam tamo. To posjetite. I vetrovite, možda odeš u more i da... Ali tu se neka devojka, čini mi se, da li je Poljakinja, slagaću, strmoglavila, upravo na stojanju da na tako jednoj značajnoj tački uradi neki selfi. Dobro, ima i kod nas klisure i slikaju se. Da, neko na Đerdapu da se strmoglavi negde. U tom smislu, mislim da je ovo izuzetna ideja, stvarno fenomenalna. Ne, najbolje u studiju selfi i onda staviš u Photoshopu pozdrav kako hoćeš. Toliko zanimljivih stvari u ovoj novini ima. Da li da otkrijemo Katarini šta smo pričali za sledeći broj? Ko je na svojoj strani? Katarina Koš. Evo, to je zahtev gledalaca. Oni traže, hoće... Hoćete da napišete nešto pametno? Kaže, malo je Katarina na televiziju, hoće da je vidi na svim naslovnim stranama razne žene, kolegirice, njen... 6 sati dnevno, svako. Malo je mnogo. Mada Mariću, vi kažete da nije to mnogo. Nije. Iz frižidera. Dok ne dođemo do toga, ništa nismo uradili. Meni su objasnili da je fotografija ključna. Šta kažete, ima, nema veze, ali bitno da je lepa fotografija. Ne. Moraš da pređeš tu granicu. Nikako da pređeš. Femkaš se ti. Ne znam, samo sve nešto očekuju ti sada kolege novine, da se kaže nešto pametno, da se smisli. Nemo ništa da govoriš. Nasmej se i slikaj se. E, može, onda smo se dogovorili. To je spoj pameti i lepote, tako je. Hvala, najlepše. Mari će mi nešto napisati. Ali hajde se vratimo od današnja situacija. Evo, napadi na Rio Tinto, na metro. Šta god se radi, to najlazi na napad. Kaže, 5 razloga što nam ne treba metro. Mahić će se braniti protesti. Što su se pravili protesti? Blokada puta u Mahišu. Borba protiv Rio Tinta je borba za goli život. Ali, znate šta, to je onaj princip negativne kampanje. Kada se neko u svojoj izbornoj kampanji odluči za negativnu kampanju, on ne može ni računati na neke značajne rezultate. Ljudi koji su otpustili 500.000 radnika u Srbiji, sad žale zbog položaja vijetnamskih radnika. Pa upravo to. Hoću da kažem da, znate šta, kada ulazite u izbornu kampanju, vi morate da ispunite, ja mislim, 3 ključna uslova ukoliko želite uspeh na izborima. Prvi uslov je da imate plan i program. Drugi uslov je da imate istaknutog lidera ili istaknute lidere, nekompromitovane. I treći uslov je da imate stranačku infrastrukturu. Vi sad imate nekih 5 meseci do izbora, možda i manje. A da kod nas opozicija uglavnom nije ispunila ni jedan od ova 3 uslova. A što se tiče političke borbe koji pokušavaju da nametnu, to je isključivo negativna kampanja. I toga imamo slučaj u Novom Sadu. Vi vidite u Novom Sadu da se počela organizovati peticija od strane i Bojana Pajtića i Bore Novakovića da gradonačelnik Novog Sada bude smenjen. Gradonačelnik Novog Sada za koga, da Miloš Vučević, za koga kažu da nije uradio ništa u Novom Sadu. Čovek za čijeg mandata je Novi Sad postao evropska prestonica kulture, evropska prestonica mladih. Čovek za čijeg mandata je 6 fabrika otvoreno. Upravo to. Ali čovek za čijeg mandata je 6 fabrika otvoreno. Čovek za čijeg mandata sada ima 30.000 radnih mesta više nego što je bilo u trenutku kada je on preuzeo grad. I onda neko počne da vodi takvu kampanju i očekuje rezultate na izborima. Pa ne možete dobiti tako rezultate na izborima. Rezultate na izborima dobit ćete ako ponudite neki plan i program, ako ponudite alternativu, a neka ne bude rešenje samo blaćenje nekoga ko pokušava nešto da uradi. Vi sad kažete 5 razloga zašto metro ne treba Beogradu ili ne treba da se gradi. A ima jedan ključni razlog zašto treba. A oni koji žive u Beogradu znaju šta je taj razlog. Šta kažu? 5 razloga. Pitanje života. Da li su 5 razloga? Mogu da pogledam koji su to razlog? Evo juče, na primjer, počela je dogovorena izgradnja pruge od Novog Sada do Budimpešte, tačnije do naše granice pa dalje do Budimpešte. Zamislite šta to znači. Za 2 sata i 5 minuta vi ćete iz Novog Sada biti u Budimpešti ili za 2,5 sata iz Beograda ćete biti u Budimpešti. Pa to menja potpuno. U Novom Sadu za pola sata. Upravo to. Možete jedno prepodne otići u Budimpeštu da popijete kafu, da provedete dan u Budimpešti, uveče se vratite iz Budimpešte. Pa to je fantastično. Ako uzmete u obzir da je Budimpešta spojena sa zapadnom Evropom, već također imate brze železnice, pa znate šta to znači za ovu zemlju. To je zaista fantastična vest. Tako nešto napadati je besmisleno. Može sa pozitivnim stvarima, ne sa negativnom kampanjom, da se osvoje glasače. Sigurno da može ovde... Vlast samo taksativno nabraja šta je ostvarila. Pitanje je uvek, ja kada se radi o Rio Tintu, a da ne govorim o metrovu, ja uvek bih prvo postao pitanje da li smo na terenu emocije ili smo na terenu činjenica. Jer emocije isključuju činjenica. Ako je nama žao, da ne kažem prirode, da ne kažem napretka, ali znate kako stoici su još govorili... Čekaj, ali kad kažu živećete u Srbiji kao u 19. veku.
Jel bi to mogao da uspe? Ne može. Htio sam da kažem... Ako ne znaju kako je bila izgledala Srbija... Sudbina vodi... Iz nekih romana. Vodi ko hoće, a gura ko neće. Tako su stoici još govorili. Znači, napredak dolazi, privreda traži svoje... Nije, ovdje su uglavnom protiv svakog napretka. I oni kažu, oni su moderniji od sadašnje vlasti. Pa opozicija treba da kritikuje, treba, ali treba da nudi bolja rešenja. Treba da bude... Modernije, tolerantnije, različito nešto, neke bolje ideje. Meni je prag da ne bude što gore, to bolje. Što gore za državu, to bolje za opoziciju. Biće narod nezadovoljan. Mi smo došli dotle čak i da se oko sporta, na primjer, koja je jedna stvar, ajde da kažemo, bezazlena, i gde bi trebali da imamo konsenzus, da želimo da su naši sportisti, evo, kolega govori o šahu, ovih dana se priča o futbalu, tenis je uvek tu. Znaš ovo oduševljenje, kad su Portugalci dali onaj nesretni gol, onda odma Vučić je, Baksuz, on je ušao u avion, on je kriv za taj gol. Rvači su, da ne preskočimo, da ne govorimo o futbolu, Rvači su napravili odlične rezultate, bokseri su se borili, znači... Prosto se pitate gde je tu fokus. Zar treba da bude gore državi, mislim, od olimpijskih igara, od stare Grčke su u vreme olimpijskih igara prestajale u polisima neprijateljstva i, ne znam, ja uvek verovatno maštam o tim crvenim linijama, o nekim zajedničkim interesima kao što je komunalna pitanja, sport, evo, kultura i tako dalje, da tu stvarno, možda sam utopista, ne znam, ali... Moram tu nešto da kažem, samo da dodam, baš što ste pomenuli crvene linije. Evo ja kao istoričar, baveći se našom istorijom 19. veka, modernom istorijom Srbije. Znate šta je konstanta naše politike? A to je negativna kampanja. To se nije menjalo ni tada, ni sada. I koliko god neko misli da ćemo mi, sazrevajući kao nacija, sazrevajući demokratski, izbaciti tu negativnu kampanju, da ne morate sve što je neko drugi uradio, sve što je vlast uradila sa pozicije opozicije, da negirate, da smatrate lošim. To se nikada nije menjalo. U Novom Sadu su i u Beogradu napadani najznačajniji ljudi koji su pomerali. Pa upravo to. Pa ja hoću da uvijek navedem primjer tu kneza Mihajla Obrenovića. Pa ja mislim da je to najznačajnija ličnost. Htio da promeni i Srbiju, region. On je besomučno bio napadan. I na kraju ubijen. Da, i od koga je napadan? Od srpske opozicije, Parizlija takozvanih, onih najobrazovanijih Srba tog vremena, cveta Srbije tog vremena. Koji nisu razumeli šta on hoće. Da, i ne samo to. Naprimjer, kada, uzmite primjer, on dobio Turaka gradove bez borbe, političkim putem. Iste te Parizlije ga napadu... To je ideja, kao i sada, da u miru... U miru dobijete nešto, da. I one ga napadaju ni manje, ni više, nego zbog toga... Ali samo da navedem ovaj primjer. Oni ga napadaju... Znate zašto su napadali tada kneza Mihajla? Zato što je turski pandur. Znači, on je ispod turski pandur zato što je bez rata dobio gradove. A nije odveo narodu. Nije odveo narodu rata. U redu je, potpuno je u redu da neko zamera i vlast i konkretno predsjedniku i neke stvari koje su stvarno realne. Ljudi kažu stvarno što su ovo uradili, što nisu to morali tako, ali šta je tačno problem i sa temom kako je Vučić ušao u avion sa fudbalerima? Dve nedelje nadležni ćute o kršenju pravila bezbednosti u avio saobraćaju. Kako piše danas... Mo se nije srušio avion da što je Vučić ušao da pozdravi fudbal. Da je to bio bezbednostni rizik i da treba, kada je predsjednik države neovlašćeno i mimo svih propisa ušao u avion. Pa makar i da motivacijnim govorom pozdravim fudbalere, poželim sreću i obećaj milion evra, morali bi se po međunarodnim propisima oglasiti svi nadležni u Srbiji zaduženi za bezbednost vazdušnog saobraćaja. I sad nabraju i direktor aerodroma i šef carinske službe. Sve treba smeniti što je Vučić ušao u avion. To je najbolji primjer. Kaj mi pojasnite, šta je tu bilo bezbednostni rizik i da uzmemo u vid da je to predsjednik jedne države koji ima naravno neke privilegije u odnosu na nekog običnog građana koji bi došao i upao avion sa fudbalerima. Mjere bezbednosti za predsjednika na aerodromu nisu isto drugo. Da li to ljudi znaju? U tom nekom kursu, vratit ću se na tako, mi u pismu kongresmena ili u pismu napisanom kongresmenima zamerimo, ne bih da me povuče suviše na jednu stranu, trudim se da budem ono bipartizan, ali ako vi zamerite neku izjavu gde se kaže nabavio sam respirator, kako je ono bilo rečeno, polulegalno i tako dalje, da vi bukvalno tražite dlaku jajetu, to je ova jedna podrška. Nije, kad su zemlje u Evropi se otimale za respiratore, za medicinsku opremu, kad je Nemačka otela na granici opremu koju je Švajcarska kupila u Nemačkoj, platila, oni su otela, kaže, treba nama. Pa su Nemci i Amerikanci se otimali za kinesku opremu na aerodromu Bangkoku. Znamo šta je sve bilo. Ko radi, ko se trudi, taj može i da pogreši, može nešto da izjavi što može da se zloupotrebi. Ne nego, moraš za zemlju da uradiš
sve. A zamislite da nismo nabavili te respiratore. Šta bi onda bilo reč o poziciji? Ako o sportu pričamo, mi zaboravljamo i te fudbalere da ih tek ispraćamo na prvenstvo. Da oni treba nešto da urade. Ja zaista verujem da je potrebno da ti momci osjećaju podršku cele nacije. Od države pa do saveza, do selektora i tako dalje. A mi ubacujemo te neke... Ne znam, čini mi se da prosto fokus i opozicije treba da bude svakako na argumentovane kritici, ali nekad neke stvari deluju kao traženje dlake u jajetu, prosto su mogli da nađu nešto sadržajnije, da iskritikuju, da ukažu na bolje rešenje, pa da ih podržimo ovako. Šta je bolje rešenje za metro? Šta je problem metroa? Dakle, o metrovu se priča, joj ne znam koliko godina, 50 godina od kad je najavljena izgradnja metroa, ali dotle je već bilo verovatno i potrebe i želje. I sada sve vlasti do sada su se trudile da se uhvate tog velikog posla i ovo je trenutak kada počinju prvi zvanični radovi i sada na jednom to ne treba. Zašto ne treba metro? Dakle, šta su razlozi? Ne treba zbog izbora. I da definišemo, sigurni smo da među milion primedbi postoje vrlo neke opravdane i apsolutno neke koje treba. I struka treba uvek da se pita oko toga, je li tako? Da li je prethodna vlast pre ove u Beogradu predlagala izgradnju metroa, je li tako? Najavljivali su. Da li su izgradili metro? Nisu. Ni kamen temelja. Upravo. Sadašnja vlast je najavila metro, počela je da gradi i onda isti oni koji su želeli, a nisu uspeli, kritikuju njih. Zašto da rade ovi kad nismo mi? Da li je neko protestovao tada u tom trenutku? Mi. Pa nije, koliko znam, zaista ne mogu sad da sretim. Čak i opozicija, sadašnja vlast nije protestovao. To je zaista činjenica. Uvek se struka oglašavala, ali da vam kažem, taj metro će da ostane, kao i mostovi, kao i putevi. Opet jedna stvar oko koje možda će biti dosan. Treba da imamo konsenzus. Ne nastaje istorija. Niste čuli, kada Aleksandar Vučić završi svoju vladavinu, on to sve spakuje u kofer i odnese. To je problem naše političke kulture, ja to uvek kažem. Nismo mi ni Šveđani ni Norvežani. Znate kako kod njih, kada imate političku debatu, najteža reč koju uputite političkom protivniku je ne slažem se s vama. A kod nas najteža reč može da ode i do toga da napadate porodicu. Nemojte biti mnogo maštovati, jutarnji je program. I onda to kad uzmete u obzir, morate shvatiti da mi imamo drugačiju političku kulturu. Mi dosta emotivno sve to doživljamo. Politiku doživljamo emotivno i ne možemo nekako da se odvojimo od toga. Puta nas je to do sada u nekoj bližoj istoriji odvelo na stramputicu i koštalo. Naveo sam upravo i tog primjera kneza Mihaila, jednog od najprosvećenijih srpskih vladara koji je na kraju i ubijen. Ubijen između ostalog u organizaciji onih koji su bili njegovi politički protivnici. Evo, vidimo na ovim fotografijama određenog broja ljudi i kao što i danas piše, mali broj ljudi je juče izašao na Makiš da protestuje. Oni pišu natpise Makiš je borba za život. Rio Tinto je borba za goli život. Zašto se mi danas borimo? Za vazduh, za budućnost, za mogućnost razvitka, za nezavisnost. Za kulturu. Za šta? Borimo se za kulturu. Borimo se za kulturu. Znači, ima li mjesta u svemu ovome? Čekaj, ja ovdje uvek te pohvalim da jedinu borbi ima kulturna rubrika. Još u politici i u novostima, koliko toliko. Ovi ostali da im ne rasteraju čitaoce, ne objavljuju ništa. Da vam kažem, htio sam samo da se vratim na trenutak na onaj avion što ste spomenuli. Došao čovek, predsjednik države, dao podršku našim igračima u jednoj od najbitnijih utakmica u proteklih 10 godina. Kad pogledate, stvarno svi živimo za taj fudbal. Ja sam u šahu. A neki žive za Rio Tinto, neki za Makiš, vi za fudbal. Ali ipak je fudbal broj jedan. Ja bi se pre na njihovo mesto bavio time da nam nije bilo omogućeno da svi možemo da gledamo TV prenos. Jedna od najbitnijih utakmica. Tako da bolje nek se oni bave nekim pametnim stvarima, a uvek će biti protivnika. I da vam kažem, to čak nije ni loše da se neko pojavi, da neko izađe, da neko protestuje, ali ne da budete kontraši klasični. Ako nešto valja, pa izađite, kažete da valja. Nemoguće da ništa ne valja, toliko smo radili povijek nekoliko godina. Da bi bilo političko samo mislo da neko nešto pohvali iz opozicije. To bi bio jedan zanimljiv pristup. Čekaj, a to se nisi primetio, nikad niko nije rekao ništa. Pa ne... Dobro, nije Mariću nikad, ne možemo biti sada isključivi. Bilo je, ali svako ko iz opozicije pohvali bilo šta što radi Aleksandar Vučić, on je Vučićev čovjek i on više nije opozicija. I on bi se našao na tapetu. On je lažna opozicija. Mislim da je opozicija malo luta u tom smislu i da zbog svoje unutrašnje dinamike i zbog borbe za neko pozicioniranje unutar opozicije nije došlo do toga. Ali mislim da bi taj pristup, videli smo kako je prošao Kurti, ako je uopšte važno, a nije nevažno jer on sad ima manju podršku. Znači,
potrebno je da se čuje zaista jedan pristup koji bi bio drugačiji kad se radi o opoziciji, koji bi bio u ovoj situaciji za državu i za narod koji je uvek bremeniti problemima i teškim odlukama koje predstoje, jedan konstruktivniji pristup koji ne bi isključivao ni kritiku ni dodatne činjenice. Čini mi se da bi verovatno bio neki proizvod koji bi imao, koji bi naišao i na podršku i na simpatije. Ja ne mogu da prihvatim da se nalazimo nekim nepomirljivim rovovima između kojih je brisani prostor i nema prostora za ljude, jer jedan konstitucionalni i ustavni patriotizam podrazumeva da o masi stvari treba da imamo zajedničko mišljenje, zajednički stav od ovih stvari koje su skoro pa komunalne, od kulture, od sporta, od kulture sećanja. Znači, ja mogu bi sad da vam nabrajam do kraja emisije šta je sve ono oko čega bi moralo da bude nesporno da se kao nacija pre svega slažemo i razumemo oko pitanja Srba u regionu i u dijaspori, oko načina na kojim im treba pomoći. Tu bi mogla se vodi borba mišljenja. Evo, vidjeli smo napadaju sad Boška Obradovića, jer nije htio da potpiše da je za priznanje nezavisnosti Kosova. To je unutrašnja dinamika u opoziciji. Ne. Ko ne potpiše da je za priznanje nezavisnosti Kosova, on nije prava opozicija. I nema podršku Zapada. Jeste. On je rekao, kaže, nećemo Vučića rušiti na Kosovu, jer on brani Srbiju. Odmah nije interesantan da ga podrže zapadne ambasade. Ne, to je katastrofa. Ali znate zašto? Mi imamo situaciju, ja sam na početku rekao šta je osnovni problem opozicije, nedostatak ljudi, plana, programa, infrastrukture. Znate zašto oni ništa od toga između ostalog nemaju? Zato što su oni 2012. još očekivali da će se Aleksandar Vučić upravo okliznuti na pitanju Kosova i Metohije. Nije, to je ideja Mlađe Đorđića, kaže pomognimo Vučiću da izda Kosovo, onda ga srušimo ko nacionalni izdajnik. Da, a ako odbije, srušit će ga Zapad. Znači, njihova teorija je bila dokopati vlast ili doći na vlast, već da će dobiti tu vlast tako što će ih neko instalirati iz polja, zbog pitanja Kosova i Metohije. Zato nisu ništa radili konkretno na sebi. Ne, oni obećaju da će biti kooperativni. Pa upravo to. I onda stvar... I onda kažu, dole su kakvi Srbi, da kada dole ne žive Srbi, nego kriminalci. Ali da. Ali to jeste ključni problem. Da se borimo za kriminalce. Jer ako vi niste izašli sa rješenjem, svojim rješenjem za Kosovo i Metohiju, ako niste izašli sa svojim rješenjem za položaj Srba u regionu, ako niste izašli sa svojim rješenjem za situaciju u zemlji ekonomsku, ako jedino što nudite je da se preporučite nekom spolje da vas instalira na čelo vlasti u Srbiji, onda je to ozbiljan problem. Onda vi ne možete očekivati dobar rezultat na tim izborima. Ne, oni kažu, pristao sam, bit ću šta god hoće. Da, a bit će vam samo alibi to što je, eto, tražite alibi zašto ste postigli loš rezultat i onda će vam biti krivi Aleksandar Vučić i SNS i mediji. Svi će biti krivi, jedino neće biti krivi oni. Izvini, posao opozicije jeste da se bori za vlast, jeste da kandiduje svoje programe, to nije sporno. Ali prvo ne može se ući dva puta u istu reku. Način na koji se došlo na vlast jednom i sve što se desilo, da govorimo o 5. oktobru ili o 2012. to je bilo tada. Znači, neće nikome očigledno vlast pasti u krilo kao zrela kruška, mora mnogo da se radi, nije sve ni u revoluciji, ali lakše je očekivati da padne. Ajde, uvek govorimo, nekako odemo na te globalne teme. Ova tema kojom se ja bavim, lobiranje, ja sam, znači, se zalagao za to na sve moguće načine i to smo krenuli u vreme prethodne vlasti, donet je zakon, znači, niko mi nije stao na put i rekao šta si ti, a nisam ni član partije, niti sam neko ko se u svemu slaže sa ovom ili onom politikom, znači, imao sam mogućnost da se zalažem, da to argumentujem i tako dalje, i tako dalje, da se taj zakon donese. Znači, nije sve u nepomirljivoj borbi i samom napadu na državu, tako ćete vrlo teško nešto uraditi. Znači, ovo što je pitao Marić, nije naravno pitao slučajno i kao neko ko ne zna šta priča. Znači, ajmo da nešto kandidujemo, možda će i to da ima neki uspeh i neku prođu. Ne mora sve kroz borbu i kroz jednu ljutnju i ništa ne znate i ništa niste uradili i tako dalje. Znači, masa ljudi, ko Andriji, je li mu neko zabranio ili mu neko naredio da napravi ovako sjajan proizvod i da ga da građanima. Pretpostavljam da ovo je zadovoljstvo da pročita i građani Starog Grada koji nisu članovi ili pristalice, ne znam, SNS-a, a ako tek dođemo na teren ideologije, tek onda ćemo shvatiti koliko su stvari u stvari... Apsolutno. Samo bih dodao tu jednu stvar. Vi ste rekli da kandiduje plan i program.
pa da proba na tome da okupi ljude. Pa čak i da imate odličan plan i program, ako nemate ljude koji treba da sprovode taj plan i program... I kako ćete da ga sprovedete u delu? Upravo to. Onda je to također, ni to ne garantuje da će doći na vlast. A čak i da imate i dobar program i dobre ljude, a da nemate aktivizam na terenu, da nemate ljude koji će delovati na terenu, koji će ići od kuće do kuće, ni to ne garantuje uspeh. Znači, tuđe nećemo svoje, ne damo. To je kao demonstracije u... 27. marta ili neke istorijske demonstracije. To je procenjeno da ljudima odgovara to da čuju. I to je sve ljudski. A kakve veze to ima s Makišom? Sa metrom? Sa metrom? Da li to nije? Da se to odnosi na Makiš ili na Rio Tinto? Ne, ovo se odnosi... Ovo je Makiš. Juče Makiša, Rio Tinto je na drugom mjestu. Pa ekologija i korupcija su dve teme na kojima se sad će se dobijati i gubiti vlast u sljedećem periodu. To je procena i onda ćete za svaku temu... Ne, ne, oni čuju, evo sad zeleni su dobili na izborima, ne, sad će i oni budu zeleni. Onda Zelenović koji se preziva, on kaže ja imam monopol na zelene, kaže jer moje prezime je Zelenović, onda se Čuta... Ali evo, taj famozni Čuta je iskren čovjek, on je pokušao da napravi mini hidroelektranu, nije uspeo, onda se borio protiv mini hidroelektrana i on je iskreno rekao da je dugo bez posla, nema ni stalno mesto boravka, seljaka se od kuće do kuće koga primi na stan i normalno da želi na vlast. Apsolutno, ali pazite, zelena agenda, šalu na stranu, ovo jeste kroz šalu, ste rekli suštinu negde, bit će nešto na čemu će se u budućnosti dobijati izbori širom sveta. Nije to šala. I to nije šala. Jer to je neka nova ideologija 21. veka, ono što su ljudska prava bila u 20. veku, to će biti zelena agenda u 21. veku. Ima snažan mobilišući faktor. Jer u osnovi te ideologije... Zelena agenda je sredstvo za pritisak na mnoge zemlje. Upravo to, pa sad pogledajte. Kaže, ajde, zatvorite termocentrale, zatvorite razne elektrane, a onda uvozite našu struju. Upravo to, time će se ograničiti razvoj nekih zemalja. Da oni polemišu da li nama treba ili ne treba metro. A zašto nešto nisu radili u vreme kad su oni bili nešto započeli? Demonstracije zelenih na trgu Nikole Pašića su bili, ne treba na metro, ne trebaju putevi. Metro je više nego neophodno. Pa Beograd ima 2 miliona stanovnika. Dolaze nam turisti. Smo dobro razumeli problem. To je komentar da se ne spaja Beograda načina koji bi trebao da nema, da slabo pokriva zapravo grad i da će pokrivenost biti slaba sve do izgradnje te treće linije metroa koja je najavljena, pošto imaju 3 faze. Kažu da je ovo put koji je sada planiran put za investitore. Što u suštini i šta je tu problem? To nije sporno. Da, ali ovo je u skladu sa razvojnim programom Beograda. Ne može da bude metro prošlosti koji je trebao da bude izgrađen ko zna kad. Ne može da svane pre zore. To je nešto što ne možemo mi da naviknemo i da naučimo i nekako volimo i imamo potrebu da sve bude odmah i sad i gotovo. Dobro, hvala najveće. Spominjali smo i ekologiju. Pa hoćemo da rasteretimo Beograd sa vozilima i... Pa mislim, to je jedan od načina, ljudi osiđemo dole da... Tako ozbiljni gradovi rešavaju problem. Vidit ćemo šta će sve biti i bit će metro svetski, a naš krenula je izgradnja, dakle još jedan put pominjemo. Kažu da protesti neće zaustaviti napredak. Pratimo razvoj situacije pa se vidimo... Ne treba da zaustavi napredak, treba da se kritikom poboljša ono što se radi, a ne da se bude protiv svega što je... Hvala, nastavljamo. Hvala najlepše. A mi nastavljamo dalje.